Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj jubilarni video. Konačno, posle 5 godina, 100.000 subscribera, ali nijedan nije kupljen, svi su pravi. I u ovom videu, jubilarnom, naravno, kao što se može i očekivati, od Lune na YouTube kanalu, vidjet ćete u ovom videu mnogo toga. Biće jedan challenge, biće jedan giveaway i biće svega pomalo. Zato poslušajte i pogledajte video do kraja. A naravno, ako niste se prijavili na moj YouTube kanal, obavezno pritisnite to zvonce da vam dođe svaki video kada ja postavim. Znači, zvonce je važno i subscribe ili prijavite se. Najpre želim da se zahvalim mojoj deci na podršci za snimanje na YouTube-u. I Milanu i Maji zahvalna sam oboje, jednom i drugom. Međutim, Maja je mene podržala i u stvari na njen predlog sam otvorila YouTube kanal davno, pre još 6 godina, ali 5 godina snimam ono bez prestanka i eto, prosto uživam u tome, nije mi teško, nemam tremu i imam svu moguću opremu. Međutim, u zadnje vreme koristim samo telefon jer mi je to lakše da editujem videe. I eto, sada sam i na drugoj platformi TikTok, tako da i tamo možete da me nađete kao Luna, donja crta, London. Zahvaljujem se sebi, zato što sam bila uporna i zato što sam bila istrajna da izdržim sve ove godine razne prepreke koje su nailazile na mom putu. Zahvalna sam Bogu za sve što mi je dao i za sve mogućnosti koje mi je pružio da vidim sva mesta koja sam obišla, sve manastire i sva sveta mesta koja stvarno, ja mislim da nije YouTube-a, ja to ne bih otišla u manastir Svete Katarine na Sinaj, ne bih otišla u svetu zemlju jer ne bih poznavala ljude koji su mi preporučili da tamo odem. Zahvalna sam ljudima koji su me pozvali, zahvalna sam stvarno svima. A kažem najviše Bogu. Bogu sam zahvalna i za to što me doveo u London, što me je spasio od mnogo toga. Zahvalna sam Bogu što mi je predložio, u stvari naveo na mogućnost da naučim AutoCAD u Srbiju i što sam ovde, zahvaljujući Bogu, na prvom intervju u životu dobila posao da radim za podzemnu i nadzemnu železnicu, znači za metro Velike Britanije i Londona. Ja sam jako ponosna na to i moje deca su jako ponosna na to. Zahvalna sam Bogu što mi je pomogao da završim fakultet ovde Westminster za projektovanje železnice i najviše radim te električne stvari, mechanical electrical, kako se ovde zove, u stvari crtam podzemne i nadzemne železnice i mnogo sam ponosna na to. Zahvalna sam Bogu što mi je omogućio da budem dobro plaćena, pa da mogu da radim recimo 6 meseci, a 6 meseci da ne radim i da živim od mog posla. Što se tiče YouTube-a, zahvalna sam vama što ste mi vi velika inspiracija. Hvala svima koji su prijavljeni na moj YouTube kanal jer ste vi kao moja porodica i ja mnogi od vas znam lično, a mnogi znam kada ostavite komentar, zato uvek ostavite komentar da bih znala da me gledate. Ono što je važno, vi ste meni inspiracija, zahvaljujući vama snimila sam mnogo videa na ovom YouTube kanalu, zato što ste vi to tražili. I zaista hvala vam što ste me kontaktirali i što gledate moje video. Međutim, 90% ljudi koji gledaju moj YouTube kanal nisu prijavljeni na moj YouTube kanal. I ono što je isto važno da vam kažem, zahvaljujući ljudima koji iz Indije, Meksika, Maroka, Velike Britanije, Amerike, ja zarađujem. Zahvaljujući njima, a to je, da biste shvatili o čemu se radi, uopšte ne zarađujem ni na jednom videu koji me gledaju ljudi iz Srbije, što meni u principu nije toliko bitno, meni je više važno da imam taj kontakt sa vama. Međutim, ja od YouTube-a zarađujem zahvaljujući playlisti videa koje možete da pogledate na mom YouTube kanalu, a playlista se zove Plus Size Fashion Week i imam tu videa preko 2,5 miliona pregleda po jednom videu. Trenutno se jedan jako gleda u Meksiku i u Americi, Maroku i Indiji, i po 6.000 ljudi u jednom trenutku gleda taj video. Tako da hoću da vam kažem da sam novac koji zarađujem uopšte nije na srpskom jeziku, ali u svakom slučaju nije bitno, meni je bitno da
imam kontakt sa vama, da mogu da pričam sa vama, da vas upoznam. Zahvaljujući YouTube-u ja sam srela zaista predivne ljude, stvarno lično, a i mnogi sam upoznala ovako preko drugih kontakta, preko Facebooka, preko e-mail adrese koje mi pišete, tako da sam zahvalna. Zahvalna sam naravno YouTube-u što postoji i što mi je omogućio ovako nešto da mogu da radim, jer YouTube je moje mesto gde ja mogu da radim što ja hoću, mogu da budem ono što ja nikada nisam i takvi su i moji videi. Znači, ja sam jedna majka, baka, imam Nou i Emu, znači unuka od ćerke i unuku od sina. Mnogo sam ponosna na svoju porodicu koja me podržava u svemu i mi podržavamo svi jedni druge i srećna sam zbog toga što ih imam i hvala Bogu u ova teška vremena da se držimo svi zajedno i da smo jedna porodica kao i na početku kada smo došli u London. Znači, na mom YouTube kanalu, ovom, imam preko 600 videa, na onom drugom imam preko također 600 videa, tako da imate što da gledate ako vas interesuje. Postoji recimo playlista videa Moja životna priča, koga to interesuje možda pogleda, tako da ako vas interesuju teme, svaka tema kao sterilitet, kako do bebe, kao narodni prirodni lekovi, jer to je sve što ja snimam, mene interesuje. Svaka ta tema je u posebnoj playlisti videa. Tako da ako naiđete na, recimo, eliksir mladosti, koji imam oko 5 videa, i ako su gledani na mom kanalu i jednom i drugom, drugi moj kanal se zove Luna Tube, spojeno, Luna Tube, ti videoji eliksir mladosti ili lek za holesterol, ili recimo lek za prostatu kod muškarca, sva što sam snimala, naravno za sterilitet sam snimala i mnoge bebe su se rodile zahvaljujući mom YouTube kanalu. Imam svega, i zabave, i istine, i tuge, i radosti, i svega. Tako da ovaj jubilarni video posvećujem znači moje deci, posvećujem vama, posvećujem svim ljubiteljima YouTube-a i svim mojim prijateljima koji žive u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Sloveniji i svuda u svetu. Od Amerike preko Australije, Meksika, Tajlanda, pazite, naših ljudi stvarno ima svuda. Ja sam se zgranula, jedan čovjek mi se pre neki dan javio iz Afganistana, mislim, prosto nisam mogla da verujem, jedan iz Pakistana, iz Čilea, svuda nas ima u svetu. Sada, kada sam se zahvalila svima vama, imam jedan challenge, a onda to, posle toga imam jedan giveaway, pa ću da vam kažem o tome. I evo me sada u ovom položaju gde ću da vam snimim jedan challenge. A za to će mi trebati jedna ovako kesa za đubre i trebaće mi usisivač. Pa da počnemo. Evo ovako, otvorit ću ovu veliku kesu za đubre. Guze, ogromne. I onda ću da uzem kesu. Da se smesi u kesu za đubre. Kesa jeste velika, ali ne toliko velika koliko sam ja velika. Međutim, ja ću da probam da uđem u ovu kesu i da vidim ima ovo da se veže. E, sada mi je potreban ovako usisivač koji ću da stavim unutra i uključit ću ga. I sada sam evo postala nepomična u ovome, jer je iz ove kese usisivač usisao se ceo vazduh. Međutim, ova kesa je trebala da bude veća do ovde, pa da me potpuno usisa. I evo, nadam se da vam se ovaj challenge dopao, malo je neobičan, naravno šta bi drugo očekivali od Lune. E, sada da vam kažem, zbog ovih 100.000 jubilarnih, 100.000 subscribera na mom kanalu, a kažem, u toga je pola ljudi koji su iz Indije i ostalog sveta, ljudi gledaju moj YouTube kanal, ali nisu prijavljeni, zato prijavite se na moj kanal da biste učestvovali u ovom izvlačenju giveaway ili poklona
Za vas to će biti moj crveni iPhone 7 Plus, koji je stvarno u odličnom stanju i ja ga ne koristim jer imam iPhone 11 i iPhone 12. Ću uskoro verovatno kupiti, ali imam iPhone 11 i iPhone 10. Želim da vam poklonim moj iPhone 7 Plus, crveni, u odličnom stanju. Od danas, od ovog videa pa nadalje, gledat ću watch time koliko ljudi gleda i koliko neko gleda moj YouTube kanal, znači sve videe. Važno je da se svaki video gleda od početka do kraja, ne da se počne, uđe dva minuta watch time, mislim to stvarno ne dolazi u obzir, jer moj iPhone crveni plus i sada vredi oko 1000 eura, tako da ako nekom želim da ga poklonim stvarno nekom ko to zaslužuje. Znači, osoba koja gleda, koja će dobiti moj iPhone crveni, iPhone 7 Plus, ta osoba mora biti prijavljena na moj YouTube kanal pod broj 1. Pod broj 2 ta osoba mora, ja ću vidjeti da ona prati redovno moje video uživo, da komentariše, da je gleda redovno i da ima watch time. Znači, watch time je stvarno najvažniji. Pod broj 3 je najvažnije da osoba koja će dobiti iPhone na mom YouTube kanalu ne može biti mlađa od 21 godinu i to ću tražiti isključivo da bude potvrđeno ličnom kartom. Znači, to uopšte mora da bude tačno, zato što moj YouTube kanal nije za decu, moj YouTube kanal je napravljen za odrasle. YouTube je podelio, postoji YouTube kanal za decu i postoji YouTube kanal za odrasle. Ovo je YouTube kanal za odrasle i moj iPhone giveaway će dobiti neko koji ima više od 21 godinu, tako da ako neko od mlađih želi, morat će njegov roditelj da bude prijavljen na mom YouTube kanalu i da gleda redovno i da se trudi da ima watch time za odrasle. Posle 6 mjeseci od današnjeg dana ja ću vidjeti ko ima najveći watch time, ko gleda redovno, ko je moj prijatelj na mom YouTube kanalu i ko redovno komentariše i šeruje video na svoju Facebook stranicu ili na svoj Facebook profil. To je mnogo važno da se videi ovi šeruju, ne da stoje ovako, nego vi ako ste ljubitelj mog YouTube kanala, važno je da šerujete moje videe i ja ću izvući dobitnika i mislim da ću doneti iPhone lično da poklonim nekom, zbog toga što ne želim da šaljem poštom pa da se izgubi, pa ga nema, pa nije stigao i tako 1000 eura se ne šalju tek u pismo, jel? Eto, toliko od mene i ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i svaku sreću i vama želim da vi nađete neko svoje zadovoljstvo u nečemu što je van vašeg posla i van vaše porodice. Ako vas interesuje ovako nešto, slobodno radite. Ako vas ne interesuje, radite šta vi želite. Sve najbolje. Ćao!